Maja Raković, glavna i odgovorna urednica i vlasnica Naksi radija sa mnom u studiju emisije Beograd. Dobar dan. Dobrodošli, Maja. Hvala, lepo. Hvala. Vidim da su utisci, dakle, vrlo visoki, lepi, puno srce i puno ste se borili da ova nagrada bude, zapravo da se izaberu dobitnici tokom ovog čitavog stanja kroz koje prolazimo. Jeste, važno je bilo održati taj kontinuitet. Devet godina i zaista negde kada smo dali glas i videla sam koliko su ljudi zainteresovani za to. Ja moram da priznam da je skoro duplo veći broj ljudi je glasalo nego prošle godine, što znači, jer to je baš bilo u onom periodu kada je sve bilo zatvoreno, kada nismo mogli da izađemo nigde i tako. Ljudi su tada bili najviše okrenuti upravo radiju i televiziji i negde ih je zainteresovala ta priča još više. Možda nekada ne bi glasali, ali sada su glasali jer su želeli da pobedi neko koga oni vole. I ja sam bila srećna zbog toga što ja znam negde zašto je i počela ta nagrada. Želja je bila zapravo da mi time negde ljude bodrimo, naše pevače, kompozitore, da naprave što više te dobre domaće muzike, što više dobrih tih pop hitova koje ćemo mi posle promovisati na radiju. I neko kad vas pohvali, to je lepo, kad vas nagradi, to je jako lepo. Mislim da su i pevači, a i slušalci bili jako zadovoljni. Da, pa evo, dakle, vidimo i Aleksandru Radović, čuli smo, koja kaže da ste pratili njene muzičke korake od samih početaka. Sergej Ćetković takođe jedan od dobitnika. Ko još? Ko su još dobitnici koji ćemo pomenuti? Da, on je za pevača godine. Dakle, njemu sam u jednom trenutku rekla da je on pevač svih ovih godina, zaista, i da je to, eto, tako se potrefilo da neko drugi dobije, ali on je uvek tu negde bio u vrhu i evo sada zaista onako ubedljiva pobeda kad je to u pitanju. Onda je bilo za koncert godine, naravno, to je Zdravko Čolić i onoliko divni koncerata koji je napravio u areni. On je dobio još jednu nagradu, ovog puta ne publike, nego nagradu Naksi radija za sva vremena. I to je prava stvar. Tako je, potpuno zasluženo. Ko bi drugi nego Čola? Onda Crvena jabuka je dobila za koncert godine, onda za saradnju dobili su Nevena Božović i Alagić Dušan. To je bila isto jedna divna onako priča, jer je Dušan Alagić je došao kod nas također i uručena mu je nagrada, a za Nevenu smo našu koleginicu poslali da specijalno odnese njoj ovu divnu zvezdu u Budvu, gde ona sada živi, i to je zaista bilo onako puno srca i dirljivo, jer sve je tako kad je u pitanju Naksi radija. I koga sam zaboravila možda, zaboravila sam verovatno nekoga, a to je Željko Samardžić, neko ko je dobio za poseban doprinos domaćoj muzici, i eto, to je onako jedna mala grupa odabrana koju je izabrala na prvo mesto publika, znači slušalci Naksi radija koji su glasali više od mesec dana, a onda na kraju i ove dve nagrade koje smo mi dodelili za sva vremena i za poseban doprinos. Naksi radio radi, dakle, punom parom bez obzira na okolnosti, i navikli smo od vas, dakle, da se susrećemo s vremena na vreme na različitim događajima, vašim jubilejima ili evo, dakle, sada Naksi zvezda. Majo, nedostaju li takve okupljenja i zapravo, dakle, kako se sada osjećate vi u radiju? Dakle, da li mi u televiziji negde osjećamo, dolaze ljudi sa maskama, ali verujem da i kod vas takođe ljudi koji gostuju isto poštuju ove mere i moraju i nekako drugačije. Da, i mi smo svi sa maskama i prošlo je to vreme koje je bilo jako teško zaista i za organizaciju programa i svega, ali smo uspeli. Dakle, održali program, održali sve i sa gostima i sa svima, naravno uz maske, uz sve mere predostrožnosti, sve. Sada se osjeća malo da je lakše, da je drugačije, svi se tako osjećamo, ali opet smo jako obazrivi. I naravno i sada dolaze zvezde naše da snime emisiju Mojih 50, tako da to i dalje funkcioniše na najbolji mogući način, a evo, na ovaj način smo dodelili i nagrade naše zvezde. I meni nedostaje jako, ako me to pitaš, jako mi nedostaje
ta naša okupljanja. Mi mnogo prijatelja imamo, ja sam time uvijek bila jako ponosna, i naši rođendan, i zvezda, i ona sva atmosfera, glamura, lepote, svega. Kako ali dobro, u novembru je rođendan, kada? Jeste, ja se nadam. Nadamo se da ćemo negde moći da se okupimo. Tako je, i da ćemo sledeću zvezdu dodeliti tako. Ali iako je ovako dodeljena, ona nije bila manje vredna. Te reči koje su nama uputili naše zvezde i oni koji su dobili su bile najlepše moguće. To je ono u stvari što i nama daje snagu i njima daje snagu. Velika je stvar dobiti od publike, jer to je jedina nagrada, i to radijske publike. Znači, to su ljudi koji slušaju radio i koji slušaju pesme stalno. Mislim, radio se sastoji od muzike. Dakle, to je najveća nagrada koja može da bude za njih. To je ta pohvala publike i nagrada. Dakle, da su i oni onako presrećni bili, jer ja sam ih poželjala da dobiju još mnogo takvih zvezda i da onako sijaju kod njih. Da, i da zaokružimo ovaj razgovor željama za Naksi radio. Majo, šta vi želite i o čemu sanjate? Ja želim da prođe pandemija i to je prva stvar, najveća, a onda želim da proslavimo naš rođendan, svi naši prijatelji da budu tu i da se opustimo posle toliko vremena i da eto onako radost podelimo najviše, da ova pandemija zaista ne ostane ni u sećanju, da je zaboravimo. Da, i da svakodnevno slušamo Naksi radio i da se opustimo i da uživamo i da nekako sebi pomognemo i u ovim teškim vremenima upravo muziku. Jeste, i muzika je ona koja leči, koja negde daje radost i boju životu, i ja samo mogu da kažem, pusti se i uživa i slušaj Naksi i negde razmišljaj o lepim stvarima šta god bilo. Hvala puno, Majo. Evo, dakle, sa tim rečima ćemo završiti naš današnji gradski program. Opustite se, uživajte koliko možete, nije uvek lako. Muzika je tu da nam pomogne i tu su mnoge druge stvari. Samo treba dobro da pogledamo, da se osvrnemo i da ne gledamo u pravcu problema, već rešenja. Budite dobro, vidimo se ponovo u ponedeljak. Prijatan vikend i prijatno večer.